Prema istraživanju Centra za visoke ekonomske studije, 65% mladih želelo bi da radi u državnom sektoru, samo 5% u privatnom, dok 30% razmišlja o pokretanju sopstvenog posla. Kako to izgleda u praksi, koje su prednosti i problemi pokretanja i vođenja sopstvenog posla, mladi su mogli da čuju na infodanu o inovativnom preduzetništvu u rektoratu Kragujevačkog univerziteta. Ovakvo dešavanje, ovakvi skupovi su jako bitni kako za studente, tako i za sve ljude koji inače i su zaposleni i nisu zaposleni. Inovacije su budućnost i svuda su oko nas. Bez inovacija svakako svaki sljedeći korak nije bitan, jer bez inovacija se ne može. Razmišljam, sada još sam daleko od toga jer sam tek student, pre svega hoću da dobijem neka znanja u proizvodnji, pa kasnije nešto da osnujem svoje. Na skupu su predstavljeni inovacioni kapaciteti, odnosno resursi koje mladi mogu da koriste pri pokretanju sopstvenog posla. Digitalna platforma za inoviranje koju su kreirali studenti Kragujevačkog univerziteta je novina koja znatno olakšava proces komunikacije i razmene ideja među mladim privrednicima. Novina u inovacionom sistemu grada Kragujevca, univerziteta, mislim, kao jedan od resursa koju je univerzitet napravio i upravo ga sad plasira, jeste digitalna platforma koja se zove Virtualni inovacioni forum. To je jedno mesto za berzu ideja, znači svako ko ima neku ideju kao koju hoće da finansira, bilo da je investitor, bilo da je kompanija ili je neka istraživačka grupa koja želi da uloži i ima sredstva za inovacije, postavlja otvorene pozive na toj platformi, a pritom na platformu mogu da se jave svi oni širom sveta, naravno iz našeg regiona je naša želja da bude to povećano prisustvo, znači bilo koga ko može da doprinese u rešavanju takvih nekih ideja, znači svojim idejama i da svojim inovativnim pristupima da neko rešenje za postojeće probleme. To je rađeno u okviru Smart2M projekta koji je finansiran od strane Evropskog instituta za tehnologiju u okviru Horizont 1 od programa u okviru Horizont programa i platforma je lokalizowana na srpski jezik, što nam je jako ovako značajno, tako da i postoje dva dela, jedan je na engleskom, jedan je na srpskom. Na onom delu gde je na engleskom biće međunarodnih ponuda, ja pozivam sve mlade ljude da prate oglase, platforma startuje bukvalno danas, tako da u nekom periodu sledećem možete očekivati razne konkurse koji se tiču konkretnih, vrlo konkretnih zadataka vezano za inovacije u oblasti pametne proizvodnje, industrije 4.0 i trenutnih tehnologija koje su značajne. Kako je inače interesovanje mladih za preduzetništvo i koje su to neke ideje koje dominiraju trenutno? Pa mladi ljudi su pune ideja i sa mladim ljudima je jako lepo raditi i najlepši deo profesorskog posla jeste to što radite sa mladim ljudima koji uvek imaju neki novi pristup starim stvarima, tako da ne mogu ja da generalizujem sad da kažem koje su ideje, ali se interesuju za nove tehnologije, za neke nove stvari koje se pojavljuju i zaista kroz ovaj projekat smo videli da nekoliko mladih ljudi je osnovalo svoje start-upove u zadnjih nekoliko meseci sa jako dobrim inovativnim stvarima. Platforma, inače moram da kažem da smo jako ponosni što je to ruku delo naših najboljih studenata sa Fakulteta inženjerskih nauka. Ja sam ga završila kad je bio mašinski, pa se izvinjavam na ovom lapsusu. Znači, to su naravno u saradnji sa svojim mentorima, ali i tu su pokazali jednu inovativnost i ja se nadam da će ta platforma da zaživi kao jedan digitalni alat, jedno digitalno mesto za razmenu ideja uz razne vrste podrške. Mladi mogu očekivati na jednom mestu objedinjenu ponudu. U suštini cilj je bio da mladim ljudima koji žele da nešto da pokrenu kao sopstveni posao ili da prošire svoje znanja iz start-upa, ponudimo kompletnu uslugu. Na šta mislim? Mi smo se udružili teritorijalno od Jagodine do Užica i od Vrnjačke Banje do Gornjeg Milanovca. Svi oni akteri koji se bave podrškom start-upu, praktično mi smo se ujedinili, što je jako dobro, i svim mladim ljudima na kompletnoj teritoriji nudimo objedinjenu uslugu. Kad se jave nekom u Vrnjačkoj Banji, kada su se javili Kragujevcu i tako dalje i tako dalje. Ono što je bitno, nudimo im 4 vrste podrške koje su jako bitne.
ponovo kažem objedinjeno. Svi predavači na toj teritoriji bit će dostupni svakom od njih, nezavisno gde je ko. Druga stvar, imat će podršku u vezi istraživanja laboratorijskih. Biće im otvorene laboratorije na celoj teritoriji. Pristup finansijama takođe će biti dosta lakši, jer će moći da apliciraju za svoja sredstva u pokretanju sopstvenog posla, što od ovih zvaničnih fondova, što od svih onih fondova za koje su aplicirali sve naše kolege koje rade u svim firmama koje se bave podrškom start-upu na celoj teritoriji. I konačno, profesorka Fatima Živić je predstavila platformu, bit će im dostupna platforma na kojoj mogu da svoje ideje postavljaju, da dobijaju informacije. Praktično na jednom portalu će imati objedinjeni ceo princip od početka start-upa, rasta, komercijalizacije i tako dalje, uz kompletnu podršku svih nas koji se bavimo razvojem preduzetništva, odnosno podrške start-upu. Kakvi su neki trendovi poslednjih godina, koliko ima novih preduzetnika? Trendovi su da je IT sektor i dalje dominantan, ali kod nas u Biznis inovacionom centru meni je drag uvek kada je taj odnos snaga izbalansiran. Mi imamo i drugih delatnosti, ali uglavnom, ako me pitate, i dalje naravno i bit će trend znanja iz IT-a i komercijalizacija tih ideja. Budući privrednici su bili u prilici da čuju i primere dobre prakse, odnosno iskustva uspešnih preduzetnika. Događaj je organizovan sa ciljem da se promoviše preduzetništvo kod mladih, kao i da se oni motivišu i ohrabre na putu nastajanja svojih start-up priča. Ovo je u stvari početak jednog ciklusa i predavanja i organizacije radionica vezano za inovacije i preduzetništvo na Univerzitetu u Kragujevcu. Ovim ćemo u stvari započeti jedan ciklus organizovanja i učenja u stvari kako napraviti startup, kako napraviti spin-off, kako izvršiti transfer tehnologije znanja sa univerziteta u neku firmu i kako se probiti na tržištu i kako napraviti u stvari jedno uspešno preduzeće i kako zaposliti mlade ljude. To je suština i želimo ovim da otvorimo praktično taj ciklus predavanja. Univerzitet prati, da kažemo, kretanje i u privredi i u ostalim delatnostima. Sigurno je ovo jedan, da kažemo, način da se to prenese studentima. Tako je. Naravno, mnogi univerziteti jako drže do toga da upravo u ovoj oblasti puno ulažu i što se tiče edukacije, što se tiče istraživanja i mi imamo već neke iskustva sa ovim, ali želimo mnogo više i mnogo jače da podržimo upravo ovakvu jednu inicijativu, pre svega za one primere koji su uspešno to odradili, koji su napravili svoje firme, koji su uspešni na tržištu i da oni praktično u stvari prenesu to neko znanje ostalim kolegama i koleginicama i da imamo što više takvih uspešnih firmi, start-upova i inovacija. Kako je inače saradnja univerziteta sa privrednicima u Kragujevcu? Pa kao što znate, kod nas je to dominantno neko tržište vezano za automobilsku industriju, tu je Fiat, Stellantis, sada naravno sve više i više je tu i proizvodnja šinskih vozila, Main Group, Siemens i ostali dobavljači. Dakle, inženjerstvo je nešto što je sigurno, bar trenutno, veoma dominantno i imamo jako dobru saradnju i sa ostalim sektorom industrije, informacijne tehnologije i ostali sektori vezani za informatiku i programiranje. Info dani o inovativnom preduzetništvu bit će održani i u drugim gradovima gde su smešteni fakulteti Kragujevačkog univerziteta, u Kraljevu, Čačku, Užicu, Jagodini i Vrnjačkoj Banji.